Dobrodošli u čarovnu kuhinju. Danas ću pripremiti salatu sa cveklom i sa narom. Za to će mi biti potrebno 3 manje cvekle ili 2 veće, 1 nar, 3 šargarepe, 4 komada jaja i 3 krompira, 70 g oraha, 6 kašika majoneza i 6 kašika pavlake. Ja sam ovo sve obarila, kada se prohladilo i izrendala sam. Biće mi potrebno ovako jedna staklena činija u koju ću staviti prvo krompir. Malo posolim. Ovako malo potapkam krompir. Ako vam i preostane, bolje da imate nego da zafali. Posolim. Sada uzmem cveklu, nju podelim na 2 dela, pošto ću je nju 2 puta stavljati. Ali, vidi ja, stavim 1 kašiku, tako evo 1,5 pavlake i to ovako razvučem. 1,5 kašika. I sada stavim polovinu cvekle. Posolim i 1 kašika fila. Stavim jaja. Kašiku fila. Pa stavim šargarepu. Ja ne solim mnogo, pošto sam svo ovo povrće obarila bez vode. Stavim krompir. Pa cveklu. Drugi deo. Orahe, njih ne solim. I pobacam gore nar. Ova salata ide na hlađenje, a ja ću da pripremim dekoraciju.